Evanđelje po Marku je vrlo interesantno, najkraće od svih evanđelja. Istraživanja drevnih zapisa evanđelja u svijetlu istorijskih činjenica nam pokazuju da su evanđelisti bili i istoričari, ali i teolozi. Oni su proizvodili pouzdane istorijske zapise o Isusovom životu, o Isusovom djelovanju, radu, a pored toga iznosili su i njihove implikacije za život hrišćanske crkve. Pored toga, svaki evanđelista imao je različitu perspektivu gledanja na događaje o kojima je govorio, na kojoj je bazirao izvor određenih izveštaja i njihovih detalja, tako da imamo četiri različita izveštaja o Isusovom životu koja su bila namjenjena različitoj publici, sa četiri različita aspekta gledanja na iste događaje koje opisuju. Sam naslov Evanđelja po Marku ima dva aspekta. Prvi je da najraniji poznati manuskripti Evanđelja po Marku nose jednostavan naslov po Marku. Kasnije termin Evanđelje dodat naslovu knjige, tako da naslov Evanđelje po Marku možemo da pronađemo u kasnim manuskriptima. Naslov po Marku je verovatno dodat kada su Evanđelja sakupljana i kada se pojavila potreba da se Evanđelja međusobno razlikuju jedno od drugog. Generalno se smatra da su naslovi dodavani u drugom vijeku, iako ima i oni koji smatraju da su naslovi dodavani i mnogo ranije. Znači, stekno govoreći ovo evanđelje je anonimno, jer se u njemu ne navodi eksplicitno ko je njegov autor. Postoje zato spoljašnji i unutrašnji dokazi u samom evanđelju koji podržavaju stav da je Jovan Marko autor evanđelja po Marku u saradnji sa apostolom Petrom. Jednodušno i dosledno svedočanstvo hrišćanske tradicije ukazuje na Jovana Marka kao autora evanđelja koje nosi njegovo ime. Biblija o njemu daje određene podatke. Njegovo ime je Jovan, ali dijela apostolska 12, 12 i 25 kažu da se zvao i Marko. Majka mu se zvala Marija. Biblijski tekst u Kološanima poslanici 4.10 kaže da je bio rođak Varnave, koji je jedno vrijeme živio na Kipru. Moguće je da je Markov dom u Jerusalimu bio mjesto okupljenja i življenja apostola nakon Vaskrsenja i Hristovog vaznesenja. Imamo neke tekstove koji govore o tim mjestima na kojima se okupljali, na primjer Jovan 20.19 ili dijela 1.13, i gdje su se članovi rane crkve okupljali u Jerusalimu. Upravo je Jovan Marko bio taj koji se pridružio Pavlu i Varnavi, na njihovom prvom misionarskom putovanju, međutim, zbog nedostatka čvrstine i iskustva u njegovom životu i radu, Marko se povukao sa tog putovanja, tako da je apostol Pavle na sledećem misionarskom putovanju odbio da ga primi da bude njegov saradnik, tako da kasnije Varnava sa Markom odlazi na jednu stranu, a Pavle bira drugog saradnika, silu, i sa njim kreće na svoje putovanje. Izgleda da je Marko kasnije radio pod upravom Petra i Pavla. Možemo nešto pročitati u Prvoj Petrovoj poslanici 5:13 ili na primjer Kološanima 4:10 i Drugoj Timotiju. Činjenica da je Evanđelje ima tako neupadljivo ime, da tako kažemo, odnosno ime neupadljive osobe kao autora, kao što je Marko, je indirektan dokaz njegove istinitosti i Markovog autorstva. Zbog čega da je knjiga bila lažirana? kao što je to slučaj sa na primjer kasnim gnostičkim evanđeljima koja su nastala u kasnijem periodu, ali nose imena biblijskih ličnosti kao što su Marija, Toma, Filip i tako dalje. Autor bi izabrao, kao što praksa pokazuje, nekog mnogo poznatijeg da uzme njegovo ime i pod tim pseudonimom bi propagirao svoje spise sa imenom koje je bilo na neki način direktno povezano sa Hristom da bi svojoj knjizi, koja inače nema autoritet nadaknutog spisa, dao u javnosti određeni autoritet. Nema valjanog razloga da sumnjamo u autentičnost knjige ili u Markovo autorstvo. Što se tiče spoljašnjih dokaza, na primjer Irenej, jedan od crkvenih otaca, kaže i nakon njihove, Petrove i Pavlove smrti, Marko, učenik i tumač Petrov, također nam je predao u pisanom obliku ono što je propovjedao Petar. Na primjer, Justin Mučenik spominje činjenicu da su sinovi Zevedejevi, Jovan i Jakov, nazvani Voanerges, baš onako kao što to i Marko navodi u svom evanđelju. Tu su Klement Aleksandrijski, Tertulijan, Moratorijev kanon, Origen, Kiril Jerusarimski, Euzebije, Jeronim, Avgustin i tako dalje. Papije, biskup grada Hierapolisa u Frigiji, u Maloj Aziji, je prvi pisac koji govori o Marku kao autoru ovog evanđelja. U svojim tumačenjima, kako ga citira Euzebije, u svojoj crkvenoj istoriji, on navodi sledeće. I starješina je obično govorio, Marko je postao Petrov tumač i pisao je precizno sve čega se sjetio. Ne naravno redom, hronološki, što je govorio ili činio gospod. Pošto on nije čuo gospoda, niti ga je slijedio. Ali je kasnije slijedio Petra koji je poučavao kako su okolnosti zahtjevale, ali nije uređivao gospodnja proroštva, tako da Marko nije uradio ništa pogrešno, zapisujući tako sve čega se sjetio. Na jedno je posebno obratio pažnju, da ne izostavi ništa što je čuo i da ne zapiše pogrešno. Šta možemo izvući iz ove izjave? Imamo tri važne tvrdnje. Prva je, da je Marko pisao jevanđelje koje je u Euzebijevo vrijeme bilo povezano sa njegovim imenom. Drugo, Marko nije bio direktan Isusov učenik i očevidac događaja, već je informacije o događajima o kojima govori dobio od Petra. Treće, Markovo jevanđelje ne sadrži pravi redosled događaja, već prikazuje ono što je Petar prenosio u svojim poučavanjima. A Petar je poučavao srveno na vrijeme, prema potrebi, govoreći ono što je u tom trenutku smatrao važnim i potrebnim. Tako da je Marko zapisivao i prenosio ono što je Petar propovjedao, kako kaže papija, ne trudeći se da događajima o kojima govori da hronološki redosled. Kada je pisana prva Petrova poslanica, Marko je tada bio sa Petrom u Rimu i u prvoj Petrovoj 5.13. Petar ga navodi kao svog duhovnog sina. Tako da je ova izjava u saglasnosti sa Petrovim navodom, što nam ukazuje na posebnu bliskost među njima. Znači, papija govori nešto što možemo primijetiti i u samoj Petrove poslanici, u Petrovom izlaganju, da je Markov imao posebnu blisku vezu sa apostolom Petrom. Papijin izvještaj ukazuje da je Marko možda služio kao prevodilac apostolu Petru, tamo gdje je to bilo potrebno, kada slušalcima možda nije bio poznat aramejski jezik kojim je govorio apostol Petar. Moguće je da je Marko prevodio često Petrove propovjedi i toliko često da je postao dovoljno dobro upoznat sa onim što Petar propovjeda, da je pod vodstvom Svetoga Duha napisao ovo evanđelje. Kada govorimo o unutrašnjim tekstualnim dokazima unutar samog evanđelja po Marku, postoje, znači, sledeći dokazi koji nagoveštavaju tako nešto. Na primer, pogledat ćemo sada i neke biblijske tekstove. Živi i detaljni opisi koji se nalaze u određenim opisima događaja o kojima Marko govori, sugerišu postojanje uspomena veoma bliskog svjedoka, kao što je to bio Petar. Može li neko da se sjeti koji su to Isusovi apostoli bili posebno bliski sa Isusom? Petar, Jakov i Jovan. Isus je imao 12 apostola koji su bili njegova posebna ekipa, posebni učenici koje je pripremao za posao nakon njegovog povratka ocu, nakon njegovog vaskrsenja i vaznesenja, nazad odakle i došao. Međutim, Petar, Jakov i Jovan su bili njegovi posebno bliski saratnici. Njih je Isus vodio na određena mjesta na koja čak nije u određenim situacijama vodio ni ostale apostole. Na primer, prilikom njegovog preobraženja u nebesko obličje, na gori, sa njim su bili apostoli Petar, Jakov i Jovan. Znači, živi i detaljni opisi određenih događaja i određenih elemenata, koji su bili tada prisutni, sugerišu da je Marku to prenio, a on nije bio očevidac, neko ko je bio prisutan na tom, mjestu. Na primjer, hajde da pogledamo peto poglavlje Evanđelja po Marku od 21. do 24. stiha. I kad prijeđe Isus u lađu opet na onu stranu, skupi se narod nogi oko njega i bješe kraj mora. I gled, dođe jedan od starješina zborničkih po imenu Jair i vidjevši ga pade pred noge njegove. I moljaše ga vrlo govoreći, čije moja na samrti, da dođeš i da metneš na ruke, da ozdravi i živi. I pođe za njim, i za njim iđaše naroda mnogo, i turka huga. A onda od 35. do 43. stiha. Još on govoraše i dođoše od starješine zborničkoga govoreći, kći tvoja umrije, šta se već trudiš, šta već trudiš, pardon, učitelja. A Isus odmah čuvuši riječ što rekoše, reče starješini, ne boj se, samo vjeruj. I ne dade za sobom ići nikome osim Petra i Jakova i Jovana, brata Jakovljeva. I dođe u kuću starješine zborničkoga i vidje vrevu i plači jauk veliki. I ušavši reče im, šta ste uzavreli te plačete? Djevojka nije umrla, nego spava. I podsmijevaho mu se. A on, istiravši sve, uze oca djevojčina i mater i koji bijahu s njim i uđe gdje ležeše djevojka. I uzevši djevojku za ruku, reče joj, talita kumi, koje znači djevojko, tebi govorim, ustani. I odmah usta djevojka i hođaše, a biješe joj 12 godina. I začudiše se čudom velikijem i zaprijeti im vrlo da niko ne dozna za to i reče podajte joj nekjede. Koliko imamo detalja iz ovog događaja koje su vidjeli Petar, Jakov i Jovan i bilo je izričito naređeno da se ti detalji ne iznose dalje. Ovo je samo jedan od tekstova koji nam govore o detaljnosti opisa koji očigledno potiču od bliskog sredoka kao što je to bio Petar. Dalje, upotrebljava Petrove riječi i dijela. Stalno ćete vidjeti da Marko u određenim situacijama citira ono što je rekao Petar. Petar reče ovo, Petar reče ono. Naprimjer, dijela 8.29. A on im reče, a vi šta mislite ko sam ja, kada ih Isus pita ko je on? A Petar odgovarajući reče mu, ti si Hristos. I zaprijeti im da nikom ne kazuju za njega. Pa idemo dalje. 10, 28 do 30. A Petar mu poče govoriti, eto mi smo ostavili sve i za tobom idemo. A Isus odgovarajući reče, zaista vam kažem i tako dalje i tako dalje. Ili na primer, 14, 29 do 31. A Petar mu reče, ako se i svi sablazne, ali ja neću. Petar je nekako dominantna ličnost, čije se riječi citiraju u Markovom evanđelju. Petar reče ovo, Petar reče ono. Dalje. Postoje dokazi da je pisac iz Palestine. Upoznat je sa geografijom Palestine, posebno Jerusalima. Poznaje detalje. Poznavao je aramejski jezik, jezik koji je bio tada u upotrebi u Palestini. Vidjeli smo malo prije riječ Talita kumi. I onda ide objašnjenje. Djevojko, tebi govorim, ustani. Znači, zna šta znači izraz i šta još, prevodi ga. Zašto bi ga prevodio? Sem ukoliko publika kojoj je namjenio svoje evanđelje, nije nejevrejska publika. Idemo dalje. Poznavaju jevrejske institucije i običaje. Objašnjava pojedine događaje, objašnjava pojedine običaje, objašnjava pojedine potrebe i tako dalje. Postoje unutrašnji dokazi da je, kao što sada spomenuh, Markovo evanđelje pisano za nejevrejsku, odnosno nezna božačku publiku, vjeruje se publiku iz grada Rima. Marko ne uključuje genealogiju, odnosno rodoslov. Zbog čega je to važno? Pa, ukoliko bi pisao jevrejima, za jevreje je bilo jako važno naglasiti Hristovo porijeklo, i ne samo Hristovo, nego porijeklo svakoga jevrejna, a posebno značajnih ličnosti. Mi vidimo da Matej, za koga se smatra i vjeruje da je pisao jevanđelje jevrejskom narodu, navodi prije svega genealogiju navodeći na taj način da je Hristos potomak Avramov, da je Hristos iz kuće Davidove. Zašto? Zato što su starozavetna biblijska proročanstva naglašavala da će od Avrama i Davida doći obećani Mesija. Za jevreina to je jako važno. Za jednog nezna bošca, jevrejska genealogija ne znači puno. Zbog toga vjeruje se Marko, ne uključuje genealogiju, odnosno rodoslov. Marko tumači aramejske izraze, kao što sam već spomenuo. Ne bi bilo potrebe da je evanđelje pisano za jevrejsku publiku, da se tumače aramejski izrazi, jer oni sami znaju šta to znači jer govore tim jezikom. Koristi rimsko radije nego jevrejsko računanje vremena. Koristi latinske izraze, na primjer centurion ili dželat, koristeći grčku transliteraciju. Marko je mogao da koristi grčke riječi, međutim on je radije birao izgleda latinske izraze u grčkoj transliteraciji da bi bile bliskije specifičnoj grupi čitalaca, odnosno publici vjeruje se u gradu Rimu. Dalje, Marko objašnjava palestinski novac, očigledno zbog toga što njegovi čitaoci nisu upoznati sa palestinskim novcem. Slično objašnjava jevrejsku pashu. Zašto bi jevrejima objašnjavao jevrejsku pashu? Ili, na primjer, običaje fariseja. Autor objašnjava različite, kao što smo već vidjeli, aramejske riječi i izraze. Ništa od ovoga ne bi bilo potrebno da je publika bila palestinska. Istovremeno vidi se da je autor, očigledno jevrejn, koji poznaje aramejski jezik, blizak je sa starim zavjetom, citira ga iz Septuaginte, grčkog prevoda staroga zavjeta. Veliki broj biblijskih stručnjaka se slaže da je Markovo evanđelje vjerovatno najranije pisano evanđelje među sva četiri kanonska evanđelja. Smatra se, u velikoj mjeri, da su Matej i Luka upravo koristili evanđelje po Marku kao jedan od izvora informacija za pisanje sobstvenog evanđelja. Crkveni oci se ne slažu Da li je Marko pisao prije ili poslije Petrove smrti, koja se dogodila negdje sredinom sedme decenije, između 64. pretpostavlja se i 66. godine nove ere. Irinej iz Liona iznosi da je Markovo evanđelje pisano nakon Petrove smrti, dok Klement Aleksandrijski sa druge strane smiješta pisanje Markovog evanđelja u vrijeme, dok je Petar još bio živ. Šta god da je od toga istina, nesumnjivo je da je ovo evanđelje pisano između 55. godine i 70. godine nove ere. Kada govorimo o temi Evanđelja po Marku, šta tu možemo vidjeti? Glavne Markove teme o kojima on govori vezane su za sledeća područja. Prvo, Hristologija. Knjiga za sebe tvrdi da predstavlja Evanđelje Isusa Hrista, Sina Božijega. Počinje tom tvrdnjom ali i na njenom kraju nalazi se tvrdnja samog centuriona, rimskog centuriona kapetana, koji iz sobstvenog iskustva potvrđuje da Isus to zaista jeste. Prvo ide tvrdnja, a onda uvjerenje jednog neznabošca na kraju knjige da Isus zaista to što se za njega govori i vjeruje. Naglasak na tome da je Isus sin Božiji vidi se na njegovom krštenju, Duhovi nečisti kod Marka to potvrđuju. Znači, Marko citira riječi nečistih duhova koji govore iz opsjednutih osoba u trenucima kada stupaju u kontakt sa Hristom, kada im Isus naređuje da napuste te osobe. Dalje, u više tekstova Isus se pokazuje kao sveznajući. Kada Isus nešto komentariše u vezi života i rada sa, na primer, kako bi mi oni to rekli grešnicima, iako Biblija kaže da smo svi grešnici, ali prema onima koji su, da kažemo, dno ljudskog društva, pa onda u tom trenutku tekst kaže Isus znajući, odnosno proniknući duhom svojim šta njegovi neprijatelji u tom trenutku komentarišu u svojim srcima, da tako kažem, tekst pokazuje da je Isus u stvari bio nešto mnogo više od čoveka jer je bio u stanju u tom trenutku da zna šta je ko od njegovih neprijatelja mislio i planirao. I takav slučaj imamo na više mjesta, na primjer u Evanđelju po Marku 2.8, 5.32 i 39, 6. poglavlje, 8. 9. 11. i tako dalje. Dalje, Evanđelje navodi i prikazuje Isusa da je on svemoguć nad demonima, bolestima, smrću i prirodnim elementima. U isto vrijeme Marko naglašava i njegovu ljudsku prirodu, njegovo saosjećanje, ozlojeđenost, žalost ili na primjer umor. Znači Marko prije svega govori o Hristu. O Isusu Hristu. Iznosi nauku i učenje, vjerovanje o Isusu Hristu. Dalje Marko govori o kosmičkom konfliktu, odnosno sveopštem svemirskom sukobu između dobra i zla. U Evanđelju po Marku, Isus je prikazan kao onaj koji je u sukobu sa grijehom i kosmičkim silama koje stoje kao uzročnici grijeha, silama zla koje u stvari razaraju čoveka. Marko naročito naglašava dijela isterivanja demona i njihovo učutkivanje od strane Isusa Hrista. Isus dalje, kako Marko naglašava, prenosi svoja ovlašćenja i svoju moć na učenike i daje im vlast da u njegovo ime rade isto ono što je radio i on. Treća tema je eschatologija, odnosno nauka o budućim događajima. Hristovo stradanje, kome Marko posvećuje posebnu pažnju i veliki dio svoje knjige, svog evanđelja, u stvari u Markovom evanđelju treba sagledati u svjetlosti njegovog vaskrsenja, vaznesenja i ponovnog dolaska u slavi. Znači, budućnost je povezana sa sadašnjošću. Sadašnji događaje određuju ono što će se dogoditi i o čemu će se odlučivati u budućnosti. Odnos prema Hristu danas, odnos prema događajima koji su ga zadesili, odnos prema njegovom dijelu, odnos prema njegovom stradanju, odnos prema Hristovim riječima, danas odlučit će o tome kakav će biti rezultat za mene u budućnosti. To je ono što naglašava Marko u svom evanđelju. Četvrta tema evanđelja po Marku su čuda, odnosno nauka o spasenju. Čuda i nauka o spasenju. Čuda su znak Božje moći kroz njegovog izaslanika, Mesiju, sina Božijeg Isusa Hrista. Međutim, Marko naglašava da čuda ne proizvode vjeru. Neko bi rekao, citirajući riječi Isusovih oponenata, pokaži nam čudo, pa ćemo vjerovati. Nema vjere, samo iz čuda. Čuda mnogo znače onima koji vjeruju. Ali vjera i samih čuda ne mora značiti da će nastati. Čuda su djelotvorna samo kada vjera postoji. Uz vjeru čuda ukazuju na spasiteljsku Božju moć u Hristu. Inače, čuda su samo neki čudan i neobičan događaj i ništa više. Markovo jevanđelje, za razliku od ostalih sinoptičkih evanđelja, ne govori ništa o rođenju i ranom periodu Isusovog života i sadrži malo Isusovih izreka i propovedi. Marko je bio skoncentrisan prije svega na Isusova dijela, na njegov rad. I kod Marka se ta dijela smjenjuju velikom brzinom. Isus liječi, istjeruje demone, činje čuda, pomaže, vaskrsava, djeluje na svaki mogući način koji je moguće upotrebiti da bi pomogao čovjeku koji je u nevolji. Isus ne slijedi, pardon, Marko ne slijedi pravila po kojima se obično počinje, kao što smo rekli, ne spominje pretke, ne spominje genealogiju, ali bez obzira na to, početak Markovog evanđelja ima istu svrhu kao i početak ostalih njemu savremenih biografija, da pokaže pripisanu čast karaktera glavnog lika kako Marko započinje svoje evanđelje Marko odmah ističe činjenicu glavnu misao početak evanđelja Isusa Hrista Sina Božijega tačka Radosna vijest o Isusu Hristu sinu Božjem Isusova čast ne dolazi od njegovih predaka, Isusova čast ne dolazi od njegovog obrazovanja, Isusova čast ne dolazi od njegovog bogatstva, niti od njegove stranačke pripadnosti. Isusova čast dolazi od njegovog porijekla, nebeskog porijekla. On je sin Boži. Marko pokazuje pravi Isusov identitet kao svetog sina Božijeg, koji je sposoban da pokaže brigu prema sobstvenom narodu, koji je izuzetno zainteresovan za dobrobit svojega naroda. Ovo jevanđelje naglašava Isusovo djelovanje više od njegovog učenja. Već sam spomenuo, Marko obrađuje 18 Isusovih čuda, naspram samo 4 Isusove parabole, odnosno poučne priče. Isus ima suverenu moć nad svime, nad bolestima, nemoćima, demonima, nad prirodom. To je dokaz da je Isusovo carstvo stiglo veoma blizu ljudi. Već od sredine evanđelja, od osmog poglavlja pa nadalje, Isus i učenici se nalaze na putu od Česarije Filipove ka sjeveru, kroz Galileju, ka Jerusalimu na jugu. Ostatak propovjedanja, čak 36% evanđelja, posvećen je događanjima u poslednjoj sedmici Isusovog života. Znači, 36% Markovog evanđelja je posvećeno završnici Hristove službe, odnosno događajima vezanim za njegovo stradanje, za njegovo raspeće i sve što je vezano za to. Neki autori Markovo evanđelje zbog toga nazivaju pričom o raspeću sa podužim uvodom, zbog toga što ona jako mnogo prostora posvećuje upravo događajima koji su vezani za raspeće. Marko je najkraći od svih evanđelja, ali je i najsnažniji. Iako obuhvata samo dvije trećine dužine Matejevog evanđelja, on sadrži zapis o većini događaja o kojima govori Matej. Ali Markov stil je sažet, slikovit, živopisan i često donosi značajne detalje koje ostali evanđelisti ne spominju. Marko naglašava Isusa kao čoveka akcije, dok ga Matej naglašava kao učitelja. Marko zapisuje dosta čuda o kojima izveštavaju i ostali sinoptički pisi. Sinoptički pisti se tako nazivaju. Zbog čega? Zato što pokazuju visok stepen sličnosti u sadržaju, rasporedu propovjedanja, jeziku i strukturi. Za Marka je veoma karakteristična riječ odmah. Odmah Isus uradi ovo, odmah Isus reče ovo, odmah nakon toga Isus pređe dalje, nastavi da čini ovo, odmah radi ovo, odmah radi ono. Odmah liječi, odmah iscijeljuje, odmah vaskrsava, odmah istjeruje demone i tako dalje. Njegov naglasak na čudima ukazuje da želi da ukaže na veliku Božju moć koju dokazuju mnogi znaci i čuda koja Isus čini. To je Markovo prvenstveno svjedočanstvo Isusovog božanstva, kao što je za Mateja to što je ispunio proročanstva Starog Zaveta. O tome da će doći obećani Mesija, obećani spasitelj onako kako to propovjedaju i predskazuju drevni proroci Staroga Zaveta. Matej dokazuje da je Isus Mesija na temelju toga da je on taj za koga je pisano, što je bilo izuzetno važno za jevreje koji su na osnovu tih proročanstava čekali Mesiju, ali ga na žalost nisu prepoznali u Isusu Hristu. Marko dokazuje da je Isus Mesija kroz svjedočanstvo njegove božanske sile, božanske moći, koja će biti veoma uvjerljiva za čitaoce kojima je namijenio svoje evanđelje, a to su hrišćani iz boštva, vjerovatno rimskog porijekla. Sada ćemo dati jedan kraći pregled glavnih faza Isusovog života i rada, onako kako o njima govori evanđelje po Marku. Prvi dio od prvog do 13. stiha prvog poglavlja govori o pripremi za Isusovu službu, negdje u jesen 27. godine nove ere. Drugi dio od 14. stiha prvog poglavlja do 23. stiha sedmog poglavlja govori o Hristovoj službi u Galileji od Pashe do Pashe, od 29. godine do 30. godine nove ere. Taj dio možemo podijeliti na sledeće periode. Rana služba u Galileji, prvo misionarsko putovanje, služba u i oko Kapernauma, drugo misionarsko putovanje, treće misionarsko putovanje. Treći dio, povlačenje iz javne službe od proljeća do jeseni, 30. godine nove ere, tu je služba u rubnim područjima oko Galileje i usmjeravanje ka krstu, polako se prelazi na onaj završni dio, poslednju sedmicu Hristovog života i rada. Služba u Pereji od jeseni do proljeća, 30. do 31. godine. Završna služba u Jerusalimu, Pasha, 31. godine. Tu je konflikt sa književnicima i farisejima. Isusovo proročanstvo o padu Jerusalima i njegovom drugom dolasku. Isusovo hapšenje i suđenje. Razapinjanje i sahrana. Nakon toga, šesti dio, 16. poglavlje prvih osam stihova, vaskrsenje i nakon toga pojavljivanje nakon vaskrsenje. Evanđelje po Marku iznosi mnogo važnih činjenica i značajnih pouka. Ono jasno pokazuje da je Isus Hristos Mesija koji je prorečen u Starom Zavetu. jer su ga trebali prepoznati na osnovu čuda koja čini, na osnovu onog što Isus kaže, slijepi gledaju, gluvi čuju, bolesni se liječe, slobodna godina, godina slobode. Evanđelje po Marku dokazuje da je Isus sin Boži koji živi bezgrešan i savršen život. Bog ima vlast na cilama prirode i demonstrira je upravo kroz čuda Isusa Hrista. On ima moć da oprašta grijehe. Isus daje savršene instrukcije kako Bog želi da ljudi žive i da se ponašaju. Šta možemo reći o svrsi pisanja Markovog evanđelja? Koja bi bila ciljna grupa i mjesto pisanja Markovog evanđelja? Vjeruje se da je Markovo evanđelje pisano u Rimu i u korist prije svega rimskih hrišćana nezna božačkog porijekla. Dva predpostavljena opšta cilja pisanja ovog evanđelja su istorijski i evanđelski. U cilju jačanja vjere i u skladu sa njom i životnih odluka i usmjerenja hrišćanskih čitalaca, Marko obezbjeđuje zapis o Hristovim dijelima i riječima. Imajući u vidu da se približavao odlazak Petra sa istorijske scene, približavao se njegov kraj, a Petar je, znamo, bio jedan od glavnih očevidaca, bilo je pod imperativom ostaviti zapis o onome što je Petar propovjedao, onome što je Petar kao očevidac doživio i naravno prenosio. Sa druge strane, Marko iznosi uramnoteženu hristologiju u kojoj je Isusova čudotvorna moć, koja je bila u centru pažnje od prvog poglavlja do osmog, bila postavljena rame uz rame sa njegovom patnjom i smrću, a ona se nalazi u centru pažnje od osmog poglavlja pa do završetka evanđelja. Znači, hristologija, u kojoj je čudotvorna Hristova moć paralelno postavljena sa Hristovim stradanjem. Onaj koji je bio identifikovan kao sin Boži na početku Evanđelja, priznat je kao sin Boži i na kraju, dok je patio i pokazao najuzvišeniji mogući karakter u odnosu prema onima koji ga muče i koji ga razapinju. Marko želi da njegovi čitaoci svate da Isus zaista jeste sin Boži. To nije subjektivan doživljaj nekog pristrasnog pojedinca, već to na osnovu objektivnih pokazatelja zaključuju i oni koji sa Hristom nikada nisu imali apsolutno nikakve veze. Niti sa jevreskom tradicijom, sa jevreskim učenjem i sa jevreskim vjerovanjem. Šta više, oni koji vjeruju Isusu, kaže Marko, treba da ga slijede. S tim u vezi imamo još nekoliko važnih ciljeva Markovog evanđelja. Tu je ohrabrivanje hrišćana iz Rima, da dok trpe progonstvo, trpe ga tako što će to pokazati na živ način, onako kako je to Isus činio, kako je Isus izdržao, kako je Isus trpio. Isus je stalno prikazan kao onaj koji govori i djeluje smisa ono, ali u kontekstu krize. Sve što Isus radi, suočavalo se sa krizom, sa oponentima, sa protivnicima sa onima koji mu žele zlo. Marko pokazuje da hrišćanin koji želi da slijedi Hrista, a već ako kažemo da je neko hrišćanin, on bi trebao samim tim da bude neko ko slijedi Isusa Hrista, mora da hoda istim putem kojim je hodao Hristos. Putem poniznosti, putem patnje i čak ukoliko je potrebno i putem smrti. Onaj koji vjeruje Hristu i koji želi da ga slijedi, mora da bude spreman na to da ga čeka ono što je čekalo i Hrista. Sjetimo se da Isus to naglašava kada kaže, ako su mene progonili, i vas će. Ako su mene voljeli, i vas će. Ako ste moji, bit će vam ono što je bilo meni. Zbog toga Marko naglašava čuvene Isusove riječi. Ko hoće za mnom da ide, neka se odreče sebe i uzme krst svoj i za mnom ide. Dalje, Tu je pokazivanje kako biti Hristov učenik u Rimu. Marko objašnjava jevrejske običaje, daje mnoge opise Isusa i učenika. Isus kao mesija je prikazan kao onaj koji brine za svoju djecu. Bez obzira da li su oni u Rimu, u Antiohi, da li su na nekom drugom dalekom području, u Jerusalimu, Isus brine za one koji su njegovi. Isus uči o učeništu u svjetlosti svoje smrti, i vaskrsenje. Isus nije dobar samo kad je dobro. Isus je dobar i kad je zlo. I oni koji žele da budu njegovi učenici, treba da idu putem kojim je i On išao. Dalje, tu je naglašavanje Isusovog karaktera sluge i potrebe da se slijedi, slijedi posebno njegov primer. Isus sebe proglašava slugom u 10.45. Ja sam sluga, Ja sam onaj koji je došao da služi. Matej ga identifikuje kao cara, mesiju, ali se Marko koncentriše na to da Isus zaslužuje da bude car, zato što služi Bogu i potrebama ljudi. Za Mateja, koji propoveda jevrejima, koji prenosi činjenice jevrejskom narodu, vrlo je važno da je Isus onaj koji ispunjava starozavetna proročanstva. Na osnovu kojih su jevreji vrlo lako mogli prepoznati ko je Isus. Šta je Isus? Dok Marko posebno naglašava da je Isus sluga i da njegova služba, njegova briga o drugima, njegovo traženje sreće drugih, a ne svopstvene sreće, u stvari nešto što ga kvalifikuje da bude car. Zbog čega zaslužuje da bude car. Istakao bih nekoliko važnih pouka koje Marko naglašava, a koje su meni značajne i mislim da ih treba uzeti u obzir u današnje vrijeme, za koje Biblija kaže da je posljednje vrijeme istorije ove naše napaćene planete. Odpada u grijeh, zemljom je vladala borba za prvenstvo, za samo isticanje sa ciljem sticanja, sticanja lične koristi i pronalaženja na osnovu toga i sreće u životu. Poniznost i služba drugima pretežno su smatrane znacima slabosti. Nasupro tome, Markov izvještaj o Isusovom životu i službi posebno ističe da je pravi put do vrha u služenju drugima. Prvenstvo ne smije da proistekne iz samoreklamerstva, gaženja prava i sloboda drugih, razlike u fizičkoj snazi i bogatstvu, već iz karaktera mojih dijela i mog odnosa prema drugima, s ciljem, ne da na taj način istaknem sebe, nego da drugima donesem dobro, što će me onda preporučiti i prepoznati kao takvog. I zato obično sreću ne nalazi onaj koji trči za njom, već onaj koji sreću želi da donese drugome. A onda mu se to vrati. Zato Marko naglašava Isusove riječi da će mnogi prvi biti poslednji, a mnogi poslednji će biti prvi. Oni koji su sebe ovdje istakli, gazeći po glavama i životima drugih, oduzimajući od drugih, ne mareći za druge, na kraju će biti poslednji. A oni koji nisu mareli za prva mjesta, za bogatstvo i čast, slavu i vlast, koji su radili za druge i u tome tražili svoju sreću, oni će sa poslednjih mjesta biti postavljeni tamo gdje im je i mjesto. Na početku, na vrhu. Jer nebesko carstvo vrednuje samo takve vrijednosti. Cijeli samo takve vrijednosti i samo takve ljude. Oni koji misle da su se izborili za svoje prvenstvo ovde na zemlji, ustupit će svoje mjesto onima koje će Bog uzdići. Jer su svojom nesebičnom službom drugima zaslužili taj položaj. Iako nisu služili ni da bi bili pohvaljeni, ni da bi bili uzdignuti. Isusove riječi u Markusu, u stvari odjek Božijih riječi iznesenih preko drevnih proroka, kao što, na primjer, prorok Malahija kaže u četvrtom poglavlju. Jer gle, ide dan koji gori kao peć. I svi će ponositi i svi koji rade bezbožno biti strnjika. I upali će ih dan koji ide, veli gospod nad vojskama. I neće im ostaviti ni korijena, ni grane. Ponos uopšte ne donosi prednost. Naprotiv, ponos je velika mana. I zato mogu slobodno reći, ne budite ponosni na svoj ponos. Ponizni i krotki i oni koji grade mir će naslediti zemlju, a ne sebični, samoživi ljubitelji novca, časti i vlasti, niti kavgađije, svađalice i mrzitelji. Bog nam kroz svoju riječ pokazuje kako da pobjedimo sobstvene slabosti, kako da se uzdignemo iznad njih, kako da budemo korisni društvu, drugima oko nas i kako na taj način da pronađemo i sobstveni smisao i vrijednost života. Sledeća pouka koju želim da naglasim jeste da Isus ima moć nad bolešću, slabošću, silama prirode, životom i smrću. Isus ima moć, jer je Isus sin Boži. Bog je stvoritelj svega i nad svime je. Nema te bolesti ili slabosti za koju Bog nema lijeka. Međutim, Bog ne čeka samo na to da se problem dogodi, pa da onda pokaže svoju moć. On prije svega djeluje preventivno. Hoćeš li da ti bude dobro? Biblija naglašava na mnogim mjestima. Onda čini ono što ti kaže. Poslušaj. Biblija je prepuna preventivnih savjeta koji bi trebali da nam pomognu u prevenciji bolesti, u prevenciji zla. Ali ako je do toga već došlo, onda se opet na Boga može osloniti. On je u stanju da izliječi gluvonijemog, paralizovanog, slijepog, ali isto tako i da da smisao života onome koji ima muku, a koji ne dobija baš odgovor na svoje potrebe u onom smislu kojem je to očekivao. Naglasak na Isusovoj moći je posebno mogao biti važan hrišćanima koji imaju neznabožačku pozadinu, jer su tokom svog neznabožačkog staža posebno imali priliku da se mole bogovima koji su slijepi, gluvi, nepokretni, nemoćni i nesposobni da pomognu slikama, kipovima od drveta, kamena i metala. I ne samo da su nemoćni, već su uvijek bili prizivani kao vlastoljubivi, arogantni, razvratni i sebični. I takvi su bili prikazivani. To su bogovi kojima se proroci Starog Zavjeta često podsmijavaju kao na primer prorok Isaija, osam vijekova prije Hrista. A sada Marko praktično pokazuje ono o čemu Bog govori preko tih starozavetnih proroka. Ja sam Bog, kaže prorok Isaija, citirajući Boži riječi, i nema drugoga, jer su svi bogovi u naroda ništa. A ja imam vlast nad životom, nad smrću, nad bolestima, nad silama prirode. Isus je i danas, kaže Biblija, ona isti, kao što je bio i tada. Njegovo obećanje, dato tada, važi i danas. I to može da se provjeri. Od svoje sile i moći, kaže, nije izgubio ništa. Tražite, kaže Isus, i naći ćete me, kucajte i otvorit će vam se. Treća pouka koju bih želio na samom kraju da izvučem iz Evanđelja po Marku jeste da Bog ne samo da ima moć da pomogne, već je Bog i zainteresovan da pomogne. Bog je spreman i želi da pomogne. Ne samo onima koji su jaki u vjeri, već i onima koji su svjesni da su slabi, koji su spremni da to priznaju i koji su spremni da od Boga traže pomoć. Na pitanje, možeš li vjerovati da ću ti pomoći? U jednom trenutku u Bibliji, u Novome Zavetu, u Evanđelju po Marku, pitanje upućenom jednom čoveku, čovek odgovara Isusu, gospode, pomozi mojemu nevjeru. Ne vjerujem, ali znam da ti možeš da mi pomogneš i u tome. Iako su se Petar i Juda odrekli Isusa u kritičnom trenutku, Petar je bio spreman da prizna svoju slabost, bilo mu je jako žao zbog toga, pokajao se zbog greške, vratio se Hristu, znajući da će ga Isus dočekati širom otvorenih ruku. Nažalost, Juda nije imao takav stav. Za njega je jedino rješenje u kriznom trenutku kada je shvatio da je izdajnik, a i Petar je to bio, bilo da se objesi, ne imajući obraza, što bi rekli, u svom velikom ponosu da prizna sobstvenu grešku. I to ga je stajalo ne samo zemaljskog života, već vjerovatno i vječno. U Markovoj sažetosti, brzini prelaza sa događaja na događaj i svoj dinamičnosti, može se primijetiti očigledno Petrov uticaj. Njegova eksplozivnost, njegova brzina, ali i njegova iskrenost, što se vidi u otvorenom kritikovanju slabosti apostola. Ko je drugi bio tako autoritativan, da tako kažemo, ko je bio u mogućnosti da kritikuje na takav žestok, otvoren, iskren, oštar način slabosti apostola, govoreći o tome da su bili duhovno slijepi, tvrdoga srca, kukavice u određenim situacijama, već dobri, pomalo brzi i iskreni apostol Petar. Ovi detalji naročito pokazuju otvorenost pristupa, nespremnost da se manipuliše i da se prikrivaju tako nepovoljni detalji kao što su njihove slabosti. Ko niko normalan, što bi mi rekli pod navodnicima, ne bi bio spreman da iznese pred javnošću i da kaže, ljudi, ja sam takav i takav i kako sam ovdje bio glup i kako sam tamo bio kukavic. Očigledno, apostoli su imali sasvim drugačije kriterijume. Hristov utica je bio toliko presudan da je njihova otvorenost postala mnogo veća. Njihova širina je bila mnogo veća. Njihova iskrenost mnogo veća. I to nam daje uvjerenje da ono što i Marko piše u svom evanđelju, može da se bazira na Petrovoj izjavi iz njegovog, njegove poslanice. Prvog poglavlja gdje Petar kaže, jer vam ne pokazasmo sile i dolaska gospoda našega Isusa Hrista po pripovjetkama mudro izmišljenijem, nego smo sami vidjeli slavu njegov. Zbog toga su apostoli bili spremni da daju svoj život. I dali su ga, ali opet čineći dobro. Ne ratujući, ne pucajući, nego čineći dobro. Ne vraćajući zlo za zlo. Baš kao što su i poučavali, onako kako nam to Marko iznosi i predstavlja u svome evanđelju. Ja bih se tu zaustavio večeras, a vas pozivam da uzmete da čitate Markovo evanđelje, da to činite otvorenog uma, u spremnosti da sagledate činjenice koje se tamo iznose onako iskreno, otvoreno, spremni na analizu i naravno na prihvatanje, ukoliko zaključite da je taj događaj silan, istinit, činjeničan. Meni je on značajan, posebno ta dinamika, život, život, živopisnost, detaljnost i iskrenost čitavog tog biblijskog dijela i izvještaja. Toliko od mene za večeras.